Ne spavaj. Jobe, što me uplaši, znaš da mi je visok pritisak bio noćas. Bio ti visok, pa znam. Kako ti nije bilo krivo da me u 4 sata probudiš jer ti imaš visok pritisak? Kao šurda, bože me prosti, sa njima aparata u 4 sata. Neću spavati uopšte sada. Pa uplašio sam se, aj znaš da nemam koga drugog da probudim. Šta ti znači nemam koga drugog da probudim? Čekaj, izvini, molim te, dečko. Tebi treba harem, jel? Znači, jedna da ti bude tu kad ti je visok pritisak, jedna kad ti se ide do WC-a, sad će ti se sve podići. Znači, vidi, ne bi da ti budem dosadna, ali ja mislim da je deljenje poslova u kući. Stvarno, ja imam taj stav. Znači, muškarac i žena su ravnopravni i oni dele poslove. Pa ja se totalno slažem s tobom. Znači, ja ako kuvam, ti usisavaš i tako dalje. Ja ako upalim mašinu, ti prostiraš veš. Pa dobro, to okej, meni je to sasvim u redu. Super. Znaš kako mi je drago što ti i ja sve poslove u kući delimo. Ti si, Ljubica, pravi muškarac. Srećo, visi ti noga. Daj tabure, stavi lepo nogu. Ljubav moja. Sve sam sredila. Pa odlično si sredila toalet papir pored limuna. Pa da li to ti je činjen za miks? Znači kad ti hitno treba toalet papir, ti kad ti treba zdravlje, ti zdravlje. Kad hoćeš da smršaš ti to, sve lepo to čini. Umetnički, nema šta. Oprala sam mi prozora. Pa mislim da si umljavila prozora, ne oprala. Čekaj, nisam rekla da sam ga očistila od mulja, samo sam ga oprala da ne piše Merry Christmas, sad kad dolazi Uskrs, to je to. Aj, usisala sam. Šta si bre usisala, ti ukras dole od nove godine stoji ispod stola. Pa nisam rekla da sam detaljna. Šta ti gledaš bre u sitnu crec? Za još ovakvih videa zapratite kanal, lajkujte, šerujte, klikajte, tagujte, objašnjavajte, sve radite i družimo se i dalje.